Ma sise mogu da ga šepu, imam soma u džepu. Tvoje dete na tavanu, mali ošišan na šerpu. Zar nisi znao da ja muljam gde god može, da bi dospeo do lože, gde fotelje su od bele kože. Da to je to, čaše gore, ajde živeli. Turamo pazileri ko narkodileri. I šta da ti kažem, uvek ista stara priča. Juče kupio sam novi TV ekran 200 inča. Beton kroz geto jer mi predstavljamo beton. Kakvi debili je ovo? A sada shvatam, dobili ste šta ste hteli, a ja pokvarim vam planove ko gužva na gazeli. Imam igru u ruci, tvoju tetu na parketu, ispod sedišta beretu kao Arapi u džambo džetu. Radio lik s rukama, brate. Realno. Zato drži se podalje, ova igra moja je, ova trenerka nova je, znam da rep moda je, jer dobra lova je, Demijan stara škola je, sada soma loma je, roba uvek dobra je, evo uzmi, proba je, moja pesma od bola je, kogod laje, prolaje, ja driblam i dodajem ti vežba. Lik upravo jebeno čita svoju strofu sa telefona, ovo moguće, brate. Zato sam neviđena faca, tvoj dečko, šobanje, ne veruješ, probaj me, brate, pašće trovanje i pucanje, lobanje, ne mogu da omanem, loš potez, kobanje, znam da život, borba je od skora, torba je puna fora, je da si pijan kad cora je, da ništa nije moranje, moranje, moranje. Dame i gospodo, aplauz za mog gosta Rexonu! Please be seated. Raskomoti se. Šta ti ovo jebote? Čujem, brate moj, da ste izbacili Ikca iz benda. Šta Koga? se dešava s tim? Koga? Ivana Jovića Ikca. Ja sam čuo da si ti zapravo izbačen iz VIP-a. Svi mi znamo da Ikac nije cava, brate. Kako si uopšte prihvatio to? I reci mi pričaj mi malo o svoj novoj... Teško mi je bilo, Relju sam zvao nekoliko dana za redom, dolazio sam mu na gajbu, zvao sam mu ženu, sve sam pokušao. Jesi probao da mu kidnapuješ dete? Nisam, zvao sam ga na ručak u Kovač, na ručak, i dečko nije prihvatio. Ja sam stvarno, sve sam pokušao, puštao sam poruke sam baš puštao, reci. Ovolike. Bacao freestyle. Ali Ortak nije odgovarao. Ortak definitivno nije, ignorisao me. To mi je jako teško palo i tu se zapravo desio taj kraj koji su svi očekivali. Samo se ti raskomoti. Jel možemo 2 vode da dobijemo ovde? Molim, tako može sam. Hvala. Hvala, mlada dama. Reci nam nešto novo o albumu Totalna kontrola, Word is on the street. Da će biti vruće. Ne znam. Sigurno je čekaj. Dečko je malo pre čitao tekst dok je išao muzički deo emisije. Nije mogo da ispoštuje Deda Mraza da nauči jedan jeben. Totalna kontrola je album koji radim sa Strukom. Ne znam, jesi čuo za njega? A on je ono... On je wanna be pimp. Tu je negde, ono... Što mu je Ćale platio u kurvu za 27. rođendan da skine mrak. A priča da je pimp. Priča da je gangster, a iskaljuje bes na... Mislim da je 28. bio rođendan. 28. I jeftina kura. Da, čuo sam da... Jeftina, nešto, 60 eura. Čuo sam i to i čujem da se iživljava, zapravo iskaljuje bes na Kevinom Pekinezeru kad izmaltretiraju lokalci. Ima on svoje, jeli, prednosti i mane. Gezbi, dođi Gezbi, vidi, Gezbi, dođi kod Eki. Gezbi, dođi kod Eki. Znaš kako se prave ove crvene kapice? Ne. Ne znaš? Sad ću ti pokažem.
A, to nisi znao, Burazer, to nisi znao. Sve je to smešno da muči životinju. Muči životinju da ti pokaže kurac, šta? Jeli, si mi stvarno izmaltretirao Jesi kjera? ti iz jebene orke, ili šta? Ovaj pas mi sjebava studio, ako možeš jebeno da ga smiriš, značilo. Sve iskide. Jel možemo dobijemo neku hranu ovde za psa? Hrana za psa! Reci mi nešto više o tom vašem projektu, o tom rap albumu. To je kao... To je vizija dva bića. Pre svega, to je jedan unificirani pristup konzumaciji života Preach, nigga, preach! i reprodukcije toka misli i dešavanja oko nas u jednu sferu. Izvini, moram da ti javim, brate. Alo? Ej, ali nisam završio. Pitanje za Rexonu. Aha, aj. Pita Marija iz Stepojevca, Stepovac, word up! kada ćeš da vratiš Deda Mrazu 20 jebenih eura koji si pozajmio pre godinu dana? Ne želiš da se probudiš sa Irvasovom glavom u krevetu? Jeli, Deda Mraze, da te pitam ja, a gde si ti bio? Kad je... Kad je mali Rexona u drugom srednje imao sve petice na polugodištu, Znam tačno gde sam bio. gde je moj Grayskull zamak? Znam tačno gde sam bio. U Drajzerovoj 44. Tamo si bio. Tamo sam bio. A u prvom osnovne? Na šta ne volim? A u prvom osnovne? Ne volim Gde si tad bio? A sad 20 eura. 20 eura, 20 eura. A gde si bio, brate? Ne volim kada imaš takav nastup. Siđem ispod jelke kara, brate. To je bila moja kara, ako te baš interesuje. Bilo je ono, pršti, bela staza po tvojoj faci. Jeste. I sad 20 eura. Prskaj belog mlaza. Stepojevac, Beograd Budva. Slušajući tvoju muziku, u više navrata sam se našao u nedoumici. Nisam znao šta si tačno hteo da kažeš. Konkretno, pesma Drolje. Kad kažeš pičke sa mirisom ili sa ukusom cimeta, šta tačno kažeš? Sa mirisom cimeta. Sa mirisom cimeta. Da. Šta si tačno hteo da kažeš kad si rekao pičke sa mirisom cimeta? Šta to znači? Da li to ima neko, da li je to bukvalno značenje ili preneseno značenje? Da li je to možda metafora? Da li se neka simbolika krije iza svega toga? Ne, to su samo pičke koje su mirisale na cimet. A zašto ne ukus cimeta? Pa zato što, mislim, masovno ljudi znaju da crnac poput mene ne liže pičku. To je logično. Mislim- Pesma Ako riba drolja postane. Da. Tu je nova nedoumica. Recite mi, molim vas. Čao Deda Mraže. mala, desi, nisam te vidio par meseci. Par meseci. Šta ste hteli time da kažete? Da li tu postoji neka skrivena poruka? To se pre svega odnosi na vremenski period neviđenja te osobe. Znači, ćao, desi, u smislu, ej, desi, Kao razumeš? otpozdrav. Ej, ćao, desi. Aha. Kao, ćao, desi. Kapiram. Ćao, desi, nisam te vidio par meseci. Mislim, direktna referenca ka proticanju vremena. Aha. Više mesečno. Nikada to nisam tako shvatio. Razumeš? Mislim, to je jedna od komplikovanijih šema na kojima sam radio, posvetio sam tome mladost čitavu, ali mislim da je to je kao neki pilar, mislim, za rap generalno. Znači, ako to zamisliš na to, onda dalje možeš da izgradiš scenu. Vratit ću se na numeru Drolje. Aha, naravno. Jeste.
koliko Jovana, Ana i Milena? Koliko? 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 Jovana. Ana? Šta mogu da... Milena? Reci mi o Jovani, kakva je to osoba bila? Jovana. Jovana? Da. Jovana ili Jovana, Ana i Milena? Jer mi znamo samo imena tih devojaka, ali ne znamo ništa o njima, ne znamo o njihovim životima, a želimo da znamo. Ipak, duguješ nam to, pa imamo pravo to, kao fanovi, Da kao saznam... istinski fanovi. Da, želim da znam sve i o Jovani, i o Ani, i o Mileni. Pa Jovana, Ana i Milena su sestre. One su trojke, rođene trojke. Jedne dobre Jesi isto porodice. oblače? Dobra porodica, beogradska, dobro držeća. Sa Vračara. Tako je, da. I njih su trojke i ja sam imao tu sreću da kao tinejdžer faktički igram basket s njima. 3+1, 2x2 smo igrali basket uvek. I uvek sam mešao s kojom igram, razumeš? Pa I da, to mi je bilo jako možda smešno. si mešao koju si jebao, možda si sve vreme jebao samo Jovanu, Ne. a mislio si da si jebao To je i Anu i potpuno, Milenu. pa to ti pričam, potpuno je bilo nebitno. Faktički, kad jebeš jednu trojku, jebao si sve tri. Četvorka, tako je. Da, tako i Klasična četvorka. A šta ako su u pitanju dvojajčani blizanci? Mislim, onda Svaki sa po 2 jaja. Ne. Da. Možemo i tako. Ja nisam siguran šta znači dvojajčani, ali meni je to, ja tako to kapiram. Mislim, Ja dvojajčani. sam imam 3 jaja i to sam, mislim, to je normalno. Ali dobro, da se dvojajčani blizanci računaju kao jedno ili kao dva. Mislim, da li liče ili ne liče? Da, ili ako recimo imaš sestru i brata. Ja, to ima, on iz Struka ima pesmu o tome. Sisao sam blizancima, mislim da nije objavljeno još uvijek, ali mislim da mu je ta pesma tu baš o tome priča. Dvojajčani, trojajčani, koliko jaja usta može da stavi, sve. Sve u toj pesmi. To je vjerojatno singl sa nadolazećeg albuma. Pa da, puštao mi je to dok smo radili ovaj album, ova Totalna kontrola što treba da izađe. Puštao mi je te neke solo stvari nove, to blizanci, baš je dobro kada blizak si, tako ide nešto, onako na džizija malo. Vuče. Trap. Da. Znači prodao se, radi trap. Pa mislim, ide u korak s vremenom, nije to ništa. Eto. U njega sam još i polagao neke nade. Hoćeš da popiješ nešto? Imam ovu flašicu ovdje, sad ću da sipam sve. Hoćeš ti imam? Ja imam već ovdje. Digdje duvam dim u šiber, pa to osjećaš THC.